danas prepodne predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić raspisao parlamentarne izbore i naravno mi smo prvi odmah, što kaže, prvi na posao. Na 6 mesta prikupamo potpise, trebalo bi da negde u roku sat vremena, nadam se, prikupimo oko 600 potpisa, što je negde naša obaveza. Za, kažem, podršku republičkoj listi, naravno sa nivoa cele Srbije se prikupljaju potpisi, tako da verujem da će to brzo biti prikupljeno. Kampanja je već nekako i počela i prvi ovi pokazatelji da ovoliki broj građana se odazvao na za potpis, gotovo duplo više od onog što je očekivano i pozvano, meni onako uliva do nadu i pokazuje dobro raspoloženje za ovaj izbor. Srpska napredna stranka na teritoriji opštine Stara Pazova trenutno ima oko blizu 5.500 člana. Znači, a nekde 10% od toga potpisa na mjegu. Zato jeste ovolika gužva i zato će to biti tako u rekordnom roku i odrađeno, kažem, za neki sat i po vremena.